Vesna, pogledat ćemo neke tvoje fotke iz 80-ih i 90-ih, kroz te godine i to vreme. Liči Nikolija na nju dosta. Da, ima dosta sličnosti. Mora si pre svega dobro da pevaš, je li tako? To je normalno. Tad je moralo da se peva pre svega. I ako uz to i dobro izgledaš, onako privlačno. Ko je imao sreću da bude tu i zgodan i lep i malo bezobrazan i malo tako, laf, onda je to bilo to. E, ovako je Halid dobio zapravo čuperak. Naslonio se na tebe pa mu prešao faru. Halidovog čuperka. Da, čeče, Vesna, pa da, ali ti si među prvima imala ovako, moramo priznati, malo provokativnije fotografije. Prva, ne među prvima. Je prva? Da. To je tad bilo, jel da? To je bilo top. Ma, Nikolija. Srce. Fenomenalno. Ista rea. Da, pazi ti, ja imam utisak kada je ovo bilo ne baš tako davno, ali ovo sad kad bi premotali, ovo su neke 90-te, jel tako? Pa davno je bilo, brate. Da, i sad ti kad kažeš 90-te, to je pred 25 godina. Da, period ozbiljan. Četvrt vek. Sačuvaj Bože, četvrt vek. 30. Da. A ovo, Vesna, jel čuvaš ovako neke sve fotografije? Neke fotografije koje nisi još objavila? Mislim, ono koje nikad nisi objavila, pa čuvaš negde u svojoj... Nemam ništa, sve su objavili, živo i mrtvo. Da. I što treba i što ne treba. Da, pa dobro.